Ovako, bravo, uskoro je prvi slap! Arlane, naginješ se naprijed! Aha. Vidio sam ja, Ivane, u tebi ogromni potencijal. Nemoj Mišela. Daj Mišel, naravno. Pa ne morate, ali ako ćemo ovako veslat budemo i prije stigli. Ovisi ako se žurite na ručak. Stop! Vidio sam da se Ivan umorio malo. Mislim i Mišel isto, da nije bilo da Mišela zaboravim. Neka. On je šutljiv s tim, ali osjećaja. Neka, to je isto dobra vrlina. Da, ja sam mislila kod Njile sad tu, to ćemo pol sata. Slažem se, ali njih dvojice zato kontroliraju brzinu. Uviš, ovako, ajde vama pol minute dogovora kakvom brzinom želite ići. Napred! Onda ću ja morat malo brzavati, vidi ja. Malo brže da prođemo taj prvi stav. Ok, ovako, između žbunja, ajmo, naprijed! Tako. Oborit ćemo rekord ove rijeke. Evo da. Ima tu neki aboriđana, ali to je ovo. Ima hipija. Ništa, Ivan stao, svi stali. Cijeli dan je stao, ja vesam. Stop! Jel vam vruće? Je. Dobro, ovako, slušaj sad nikako skidanje u čamcu. Znači ovako, slušaj sad, uvodimo novu naredbu. Nova naredba je urnebes. Sad znači, ako krene urnebes, onda krene ovo. Ajmo, špricaj! Špricaj! Stop! Stop! Odlično! Naprijed! Izravna! Ajmo! Izravnamo Komunikacija je ključ svega. Naravno. Daj se nađi naprijed. Ajmo naprijed! Kako je? Rijeka. Ne stane morski pas. Morski pas stane. Da. Pa iskreno varira, ali mislim da nije više od 20. Ovaj dio nije, ovaj dio ne ide oko 7-8. Ovo je mali. 8 metara. Evo, svi su pali. Dobri su. Što je bolje, brže ili sporo proći? A? Znači ovako, sad jednu stvar. Slušajte, Kipa. da. Kipa, znači ide prvi slap. Što znači da, vesamo do slapa. Kad kažem stop, drži veslo i nemoj veslat. Jednostavno, ali drži veslo. Ako skužiš da padaš ili nešto, rađe upadni unutra, sklisni nego van, logično. A, osim Mišela, znam da ćemo on testirat. Ti sve smo, ovako. Samo ovako staviš. Ali ono što ne želite, slušaj, ono što ne želite, da vam slap uzme veslo i da vas povuče van. Znači ako vidiš da te vuče, rađe napravi zaveslaj. Ali slušaš mene, jer kad izađemo iz slapa moramo nastaviti veslat, inače će nas izokretati unutra. Čekaj, evo Mišel kaže napred, slušajte. Ništa Mišel ne govori, ništa Mišel ne govori, stop! Naprijed! Pazi! Šta ako se smočimo? Ajmo naprijed, veslaj! Veslaj!
Veslaj naprijed!